Mi ovdje imamo jedno sredstvo za osipijane naočare, njih kad staviš, potpuno je isto kao da si popila jedno tri rakije i dva piva. Kako ti izgleda? Šta vidiš? Mutno, kao da nisu moje ruke. Čoveč. Ja ne vidim ruke svoje, što ozbiljnije. Sam polako. Vidiš ovu krivinu? Ne vidim ništa. Ništa baš? Ništa. Ne znam da li. Pažljivo. Po. Šta vidim? Ja ne vidiš? Ne. Pažljivo. Koči. Koči. Opa. Sam udario nešto. Loša ti je procena, kasni reakcija i ovo je posljedica. Dete, ja sam dete, kao ja sam zgazila dete. Kao? U stvarnom životu bi bilo mnogo drugačije. Iskustvo sa pijenim naočarima je bilo jako stresno. Apsolutno nemate kontrolu nad vozilom. I nisam uopšte imala percepciju o tome ni gde se šta nalazi, ni kako šta funkcioniše, sve sam videla duplo. Generalno, današnje iskustvo je za mene bila jedna velika lekcija. Smatram da niko ne treba seda u auto u alkoholisanom stanju. Kada voziš pod uticajem alkohola, reakcije kasne, procene su neprecizne, a vožnjom možeš ugroziti živote drugih. U kola, bez alkohola. Na drum.